Sastanak sa meštanima Izvora u cilju razmatranja komunalnih problema otvorio je predsednik Saveta mesne zajednice Dejan Blagojević, podsjećajući prisutne na obimne poslove koji su urađeni u proteklom periodu, a predsednik opštine Saša Paunović podneo je kratak izveštaj o tim poslovima kroz prezentaciju. Izgradnja vodovoda u Izvoru bio je jedan od većih poslova, a jedan od ispunjenih zahteva meštana sa ranijih zborova bila je obnova Doma kulture. Znači, u Izvoru je izgrađena vodovoda mreža, to znate. Znate da se gradi ovaj kolektiv kroz Dolju Mutnicu. Neće sledeće godine kolektor se graditi prema Izvoru, nažalost, ali ti poslovi jesu vezani i za ovo selo. Država je rekonstruisala ovaj glavni put, to znate, pre više godina, i nekoliko ulica u selu je asfaltirano sredstvima opštine. Urađena je nova trafostanica, sređivana je škola, to takođe znate, objekat mesne zajednice, i rađena je ova rekonstrukcija onog starog doma, praktično rušenje objekta, izgradnja novog objekta, ali uz dozvolu za rekonstrukciju, zbog toga da bi ostao na istom mestu, jer drugačije bi morao da bude dislociran na neku drugu lokaciju taj objekat. Objekat je izgrađen u gruboj fazi, to je bio cilj te prve faze, i sad u nekom narednom periodu završavat ćemo deo po deo ovog objekta. Od predstojećih poslova u Izvoru, rešavanje problema Šajinog potoka je goruće pitanje i veoma velika investicija. Ovde se vidi mapa sela, crveno su označene ulice koje su izgrađene do sada. Žuto ugovorena je ulica Šajin potok, asfaltiranje, ali kažem, to asfaltiranje, ovde je Zorica koja je to radila, nema smisla ako ne radimo kanal, tako. Ne može da se radi bez kanala, a kanal košta 8.800.000. Znači, kanal će da košta više nego što je potrebno da se završi Dom kulture, potpuno da se stave i pločice u kupatilo i da se kupe drvo da se založi i sve drugo. Znači, to je stanje stvari, da se razumemo, pa znači. Znači, nema skuplja stvar trenutno u Izvoru. Godišnje za sve kanale u svim selima smo planirali da izdvojimo 8.000.000. Znači, mi taj kanal možemo da uradimo na višegodišnju nabavku, tako da ga platimo kroz 3 godine, a da radovi ovde budu izvedeni ako nađemo takvog izvođača, do sada smo uspevali. Međutim, znači, to je ogroman iznos radova, to je zaista nešto što nijedan kanal toliko, te vrednosti nije urađeno do sada, ja mislim, nigde. Jeste profil, jer mi lija proživio, ali opet reka grda pravi čudo. Te tačke su katastrofalne za selo. Pogotovo ova prva kod Milana Pantića, tu je ugroženo deo sela. Kod Zorana Markovića je ugroženo trenutno 3 domaćinstva, on i još 2. Znači, u nekoj budućnosti vidim da pare nema. Prvo se mora, znači, uradi ovo. To je rečeno, ali da uđe u neki program, to me rekao Sakaljević, da dođe i da te dve tačke se mora saniraju. Samo krivine, ne cela reka. Znam, jasno, da. Zapiši da vidimo da sa tom Antićem koje su donice, da vidimo ako budemo radili projektovanje neko, da stavimo te dve donice u projektovanje. To su neke krivine reke. Jer ta reka, ona je katastarski rešena, to je velika širina toka, to je mnogo široko. Kad su radili geometri, to ulazi u dvorišta, to čudo, znaš. Nema imovinskih problema, ali je problem tok reke koji je stari i onda ulazi u neku krivinu pa udara u kuću pravo. Predstavnica Direkcije za izgradnju Zorica Bodiroga ugovorila je izlazak geometra koji su meštani Izvora tražili, a njima je preporučila da poseku drveće na spornom mestu da bi geometru olakšali pristup.